kakvi su ovi kaktusi, peyote kaktusi? Pa to je super, ali si još uvek ovde u 3D-u. Znači, ono kad ti jaja, nestane ti cela ova priča i bučneš tamo, ono, pup. I samo ti, ono, izađeš iz tela i počneš da obstražuješ po toj nekoj tvoj personalnoj istini, koja je za sve nas ista, samo mi drugim kamerama snimamo. Ali, ovaj, provoliš da je to ona istina o kojoj Isus pričao, da to nema veze sa ovom našom istinom, da li će ja tebe da lažem ili ne, nego da iz te istine, koja je nepromenjiva, izlazi ova cela naša priča koja mi mislimo da je istina, koja se svo vreme konstantno menja. I ljudi, i bića, i zgrade, i putevi, znači konstantno se menja, znači ne može da ima veze sa istinom, zato što nije apsolutna, a istina se nikad ne menja.